Neko mi sinoć reče kako kada ja snimim video i kada kažem pozovem vas da budete zahvalni na ovom ili onome, to baš i nije nešto što će ljudi rado da urade, pogotovo ako se ispostavi da treba da budu zahvalni nekome koji im više nije simpatičanski, više nisu u dobrim odnosima i tako dalje i tako dalje. I onda to baš ne nailazi na neki bog zna kakav prijem kada čujete da neko kaže budite zahvalni ovom ili onome. Dakle, radi se o tome, ja ne mogu drugačije da kažem nešto što u našem jeziku nemamo drugu reč. U engleskom jeziku i možda u nekim drugima više reči za to. Znači, nije isto biti zahvalan nekome hvala što si mi dodao čašu vode ili hvala što zahvaljujući tebi imam decu, imam kuću, imam život i tako dalje. Znači, to su različite vrste zahvalnosti i to uopšte nema veze s mozgom. Ali ja nemam drugu reč. I zato ovo što ja sam htela da kažem je da ako s nekim nismo u dobrim odnosima, ako nam neko nije drag ili šta god, to uopšte nije važno. Ako je neki događaj loš i tako dalje, u redu, dobro, tako je. Ali treba znati i reći sebi da te osobe nije bilo ili nema u mom životu, ja ne bih imao to, to, to i to. Ne bi bilo ovoga, ne bi bilo onoga. Da se taj događaj nije desio, ne bi bilo ovo, ne bi bilo ovo, ne bi bilo ono. Eto toliko. A zašto je to važno? Pa zato što to onda, onaj recimo ako hoćete da gledate dobre stvari u ljudima i u bilo čemu, ovo mnogo pomaže. Zato što ćete onda mnogi svoje događaje iz prošlosti gledati potpuno drugačije. Znači ono što ovog momenta smatrate lošim što vam se desilo, ako učinite sitni mentalni napor i nađete tu dobre stvari koje su iz toga proizašle, onda će vam se menjati i ta slika koju imate o tom nekom događaju. Jer kao što narod kaže i ne kaže uzalud, ništa što narod kaže nije tek tako. Nije svako zlo za zlo nikad. Naravno ne mislim na ekstreme, ali nikada. Tako da treba znati naći šta je dobro proizašlo iz nečeg lošeg ili iz neke osobe u našem životu koju trenutno smatramo sada ili neki duži period lošom, kako god. Ako to možete, onda znači neće biti teško naći, tek onda neće biti teško naći dobre stvari u drugim nekim stvarima oko nas. A zašto to? Pa zato što ćete onda po onom principu mnogo toga dobrog privući u svoj život, zato što ćete viđati dobre stvari oko sebe i onda ćete to privlačiti. Kako se privlači? Vrlo jednostavno. Znači, osoba koja kaže nekome dobar dan na jedan način i osoba koja kaže dobar dan na drugi način, od one druge strane dobijaju potpuno drugačiji odgovor. I onda, znači, onaj ko vidi loše, on je mrzovoljan. Tako se obraća ljudima, tako od njih dobija. I to mu u potpunosti ga uvjerava da je potpuno u pravu što je mrzovoljan. Jer eto, kakvi su ljudi. Ne vidi sebe kakav je i kako im se obraća. Ne, ne, ne. Ne vidi sebe kako se ponaša. Samo vidi odgovor s druge strane. Odgovor je onakav kao što je ono što dajemo. Ponašanje. Znači, ton glasa. Sve. Sve nas odaje kako to mislimo. A mislimo u zavisnosti toga šta nam je u glavi. Ovo što ja pokušavam je da vam kažem da se bolje osjećate sami sa sobom ako znači pokušate da vidite iz loših stvari šta je ispalo dobro i šta je lepo u danu oko vas. Evo, nisam spomenula zahvalnost. Ajde, neću da spomenem, ali pokušavam da nekako vam približim poentu onoga što govorim. Kako da se osjećate bolje u svom životu, to što nije malo.